Najavio uništenje, Asmin potražio potporu od Nerija, rešio da zgazi Aneli i Staniju u paketu. Asmin Durčić je popričao sa Ivanom Marinkovićem i Nerijo Ružanjinem o Staniji Dobrović i Aneli Ahmić. Ona kada je ušla u sedmicu, ja sam odmah otišao kod njenog brata. Nerijo, kada sam ja došao, jel me prihvatio njen brat, rekao je Asmin. On je bio za to da ti vidiš Noru, rekao je Nerijo. Kad je bilo ovo u Budvi, pitao je Ivan. Prvih dana sedmice, ja sam nekako 10 dana bilo kod Iće u lokalu. On je govorio mami i sestri da me ne diraju. Ova je gora nego Aneli, rekao je Asmin. Rekao je Asmin. Da nije rekao, ona će ne bi rekla, rekao je Nerijo. To Sita poslala neke njene rekao je Asmin. Ne bi meni i Hani grofica govorila da ne možeš da uzmeš Noru. Ja znam da ti nisi mogao da vidiš Noru, rekao je Nerijo. Gazit ću ja nju sutra, dok plačeš i valjaš kad ostaviš, najgori si, rekao je Asmin.